Doktore Jelenkov, sad nekako lakše mogu da vam kažem dobar dan. Dobar dan. Jel bolja atmosfera? Evo da krenem odmah od toga, vidim i po vašem izrazu lica. Pa znatno se poboljšala. Znači, mislim iz dan u dan je bolja, s tim što mogu da vam kažem da me malo začudilo zadnje dežurstvo. Počeli smo ponovo sa prijemima, nekim, ne toliko veliki broj, ali nekoliko dana nije bilo prijema i sada ponovo, verovatno su to posledica malo ove opuštenije varijante. E, to me interesuje. Mi smo se dogovorili da kada se vratite, da napravimo jedan vaš utisak, da u kojoj meri se razlikuje u odnosu na ranije. Naravno da se razlikuje, ali ovo što ste započeli da pričate, više nema vanrednog stanja, da li manji broj pacijenata dolazi, sa kakvom patologijom dolaze, da li ima smrtnosti? Pa dobro, pacijent, znači i one koje je težak, znači ima i dalje, znači umiru ljudi, ali stvarno, znači sad su uglavnom idu i starija populacija i onako baš teški pacijenti. Ono što nas raduje jeste da smo napokon, mislim napokon, već i prošli put sam vam rekao da smo počeli da otpuštamo ljude, da uspevamo da ti ljudi ne završe, znači da se borimo maksimalno. Borili smo se sa onim ljudima, ali očigledno kad je virus imao tu neku svoju jačinu, nije nam mnogo uspevalo, sada stvarno sve veći broj ljudi uspeva da se, što bi se reklo, izvuče iz kandža respiratora i s njima je, mogu da vam kažem, pa čak možda i napornije raditi, jer morate da sedite pored njih. To su takozvani, ja se nadam, baš sam pričao i sa mojim kolegama, da ćemo uspeti da za Pirotsku bolnicu da neko da nam nabavi te mašine, zove se high flow, i te nastavke za tu neinvazivnu ventilaciju, s kojima smo stvarno imali dosta velikog uspeha što se tiče tih pacijenata u Nišu. I stvarno, kad imate takve pacijente, morate da sedite pored njih, morate da razgovarate s njima, da nije to kao na respiratoru pa da vi totalno spavate ovde, morate lepo da cinculirate tu sedaciju, da se on opusti, da prihvatite maske, jer to nije prijatno, vam aparat preko maske uduvava, znači kiseonik, i vi morate da se sinhronizujete, što se kaže, da prosto nije baš prijatno, ljudi se plaše od toga i sve. Onda da im pričate, da se okreću na stomak, da sve te neke stvari, tako da su oni čak i onako malo i naporni od ovih težih pacijenata, jer stvarno uložite svu moguću energiju samo da ne završe ono što se kaže na aparatu.